Majo, ono što nas je fasciniralo kod tvoga Bobija je zapravo prvo socijalizovanost, a drugo, evo, sada je imao jednu veterinarsku intervenciju i on ništa nije radio, uopšte se nije bunio, pa to je jedan od retkih naših ovde pacijenata koji se ne buni zbog intervencije. Puno si radila sa njim, pa li možeš odati neki trik ili neku tajnu našim vlasnicima, početnicima? Pa prvi trik je u tome da se pas da ode kod veterinara kada je zdrav, kada mu ništa ne treba, kada mu ništa ne fali. I doktor Puđe je jako strpljiv sa životinjama i svaki put kada smo mi došli po hranu, on ga je pregledao i tako da je on shvatio da je njemu doktor u suštini prijatelj i uopšte se ne plaši doktora i uopšte nema frku da će mu se ovde išta ružno desiti. Ali ja sam njega gledala, on je ovde šetao sasvim normalno i kada je išao ovako u jednu rekreativnu šetnju, on je zastao, ali nije pokazao nikakav strah, s obzirom na to da psi čim uđu u ovu ulicu već počnu da negoduju. On ništa, on je sasvim bio opušten. On čak i vuče kod njegovog Dragana, da. Da, čak ima neka raskrsnica, odakle kad skrećemo idemo kod Dragana levo, a desno idemo u šetnju i onda kad mu ja kažem idemo kod Dragana, on vuče do ordinacije, da. Da. Evo sad je dobio injekciju, lako je njega doktor posle zbunio nekom pričom, a kod njega pale i poslastice, ali nekog vidim da on gleda u oči i priča pali. Da, zato što ja jako puno pričam sa njim, da, i njemu je male poslastice su mu jako bitna stvar kod dresure, tako da sistem nagrade kod njega najbolje funkcioniše. Mi nismo oni vlasnici što kažnjavaju psa, tako da on je naš faktički ali prijatelj i član porodice. Tako da. Ti si meni jednom prilikom ispričala da je on usvojen pas iz azila i tu si bila zahvalna ljudima koji su ti omogućili da ga usvojiš i tu je jedna čitava procedura ispoštovana. Da. Oni su našli psa prema profilu vlasnika i ti si potpuno zadovoljna. Da. Ali opet, s obzirom na to da ti i ne znaš sve pojedinosti iz njegovog života, možda je bio i odbačen i tučen i maltretiran ili jednostavno samo napušten, pa i to je stres. Ipak si na neki način znala kako da ga dresiraš, kako da ga usmeriš i kako da mu priđeš sa puno ljubavi. Pa jeste, u suštini smo razmišljali kako bi se mi osjećali kada bi se nama neke takve stvari dešavale. On reaguje na neke ljude, možda malo reži ili laje, ali jednostavno iz mere predostrožnosti mu samo skratimo povodac kad nam ide u susret osoba koju on nikada nije video. A što se tiče stana, prvo su nam dolazili prijatelji koji su onako bili test varijanta i onda smo videli da nema nikakvih problema. On svakog našeg gosta je dočekao sa lajanjem i sa radošću, tako da je stvarno jedna dobrica. I ono što sam primetila, potpuno drugačije kada je sa tobom i kada je sa tvojim suprugom. Znači da ti radiš glavni deo posla što se tiče dresure. Pa u suštini i zajedno radimo, ali ja više vremena provodim sa njim i sa mnom je razmaženiji. Da, a i sa mnom kad ide u šetnju, to je onako više neko zezanje i igrarije moje i njegove, a muž, pošto više posla radi, onda on je čisto varijanta da odradi. S obzirom na to da si veoma uspešan prosvetni radnik i mnogo, mnogo si zauzeta u školi, kako on podnosi to tvoje odsustvovanje od kuće? U početku je dramio i malo pravio haos po stanu i onda je shvatio da to ne treba da radi i da se mi uvek vraćamo. I onda postoji ritual, kad se ja spremam na posao, on ima svoje mesto gde legne i čeka da se ja pozdravim sa njim i da mu kažem da će se vratiti i da bude dobar Bobi i mahom spava i jede i ništa drugo ne radi kad je sam. A nije ništa u stanu obavljao toalet ili nešto, ne, tako ne prilično? Nikad. Nikad i pretpostavljam da je bio da je bio u stanu. Da, zato što baš nikada nije nikakvu glupost napravio. Niti je grizao papuče, niti je kidao nameštaj, niti bilo što od toga. Stvarno je dobrica. Majica je predivna, ja kažem navijačka, pa si mi ispravila. Kažeš narandžasta, omiljena, sama si šila. Da, da, sama sam šila. Našla sam na Pinterestu kroj i sašila mu majicu, pošto je onako malo nezgrapa. Čekaj, pa si od početka šila ili si prepravila? Od početka šila. I svi možemo tamo da nađemo krojeve? Naravno. Naravno. Čak i za zadnji deo, za nogavice i za, ne znam, neke kapice i svašta našta. Čak ima i haljenice za ono, maltezerke i čivave što obično gazdarice vole da oblače. Da, baš ima, da.
Šta sad si ti nama otkriće večeras? Hvala ti puno. Ništa, svaki put. Između ostalog, bavimo se i reproduktivnim zdravljem kuja. Pa šta podrazumeva zaštita na tom polju? Tako je. Ono što je često postavljeno pitanje jeste da li kuju treba pariti i da li ona treba da ima potomstvo ili ne treba. Naravno da danas postoje, kažem, razni sajtovi preko kojih se vlasnici informišu. Naravno da je veliki problem u toj celoj priči da prosto nađu neki sajt koji nije podoban, odnosno ne daje tačne informacije, a da se pre toga ne posavetuju sa svojim veterinarom. Ono što je jako bitno, naravno da se česta pitanja postavljaju, da li ukoliko se kuja ne pari, da li je ona sklona nekim od malignih bolesti kojima su one inače sklone, jel tako? I da li ukoliko se ona pari, da je dovoljno da ima samo jedan okot u svom životu, da je to znak da ona zapravo neće oboleti, što naravno nekim delom jeste tačno, nekim delom naravno da nije. Ono što je jako bitno jeste kada se vlasnici pasa odluče da uzmu ljubimca ženskog pola, onda bi oni trebali da pre toga odu kod veterinara i da se naravno posavetuju šta oni zapravo treba da očekuju i da naravno, pošto s obzirom na to da se radi o kujama, da one imaju naravno estruse dva puta godišnje, odnosno na svaki 6 meseci. Međutim, to se nekako sad u praksi malo i pomerilo, tako da imamo i ulazak u taj prvi polni žar negde sa, mi smo imali recimo kujice sa 7 meseci kada već one ulaze u taj prvi estrus, što je nekako ranije nego što bi to trebalo da bude. Međutim, dešava se i naravno da ne pripada patologiji, nego se prosto ranije sazrevaju i u tome zapravo stvar. E kako prepoznati estrus kod kuja? Tako je. Ono što je bitno i ono što će oni da prepoznaju jesu vaginalna krvarenja, odnosno ono što prvo vlasnik vidi jesu tragovi krvi ukoliko se, na to će najčešće da primete vlasnici malih rasa pasa koji boravaju u zatvorenom, odnosno u domovima, tako da primete ta tačkasta krvarenja, odnosno primete krvarenja u tragovima na podnim oblogama. Ono što je jako bitno jeste da to onog momenta kad primete ta krvarenja vaginalna, da je to sam početak estrusa, to nije znak da je ovulacija nastupila. Znači, onog momenta kada kuja uđe u prvi estrus, prvi ili bilo koji drugi, odnosno kad krene to krvarenje, da ona tada nije u ovulaciji, što znači da ona nije polno zrela, odnosno da se neće desiti ništa ukoliko se ona u tom periodu napari. Dosta je retko da se kuja u momentu kada krvari i dođe do parenja, jer ona tada zapravo ne dozvoljava prilazak mužijaku, nego tek u momentu kada nastupi ovulacija ničelija. Znači da to krvarenje može da traje, i to je sad stvar koja se prosto menja, ali dosta dugo, čak negde do 20 dana to vaginalno krvarenje može da traje i da vlasnik zapravo ne mora da ima neki strah da nešto nije u redu, da je neki hormonalni poremećaj ili nešto drugo, tako da ta krvarenje traju do 20 dana. Onog momenta kada se krvarenje zaustavi, odnosno kada mi više ne primetimo to prisutno to vaginalno krvarenje, nema više tragova krvi u kući. Obično tada vlasnici stavljaju te zaštitne gaće sa ulošcima da prosto ne prlja prostor u kom boravi. E, onda je kuja zapravo spremna za ovulaciju. To je period kada mi zapravo treba da povedemo ozbiljno računa o zaštiti kuje ukoliko mi naravno ne želimo da se ona napari. Mnogi vlasnici pribegavaju jednoj nepopularnoj metodi, kažem nepopularnoj, s obzirom na to da mi ovde nudimo i besplatne sterilizacije konstantno godinama, ali metoda se sastoji u takozvanom zatvaranju kuja, što može biti i nebezbedno. Tako je. Oni uglavnom dođu, raspitaju se vlasnici, znači šta bi to bilo najbolje da se uradi, šta je najbezazlenije
i kako zapravo da reše problem. Ono što je prvo naše pitanje koje mi postavimo i uputimo ka njima jeste to da li oni žele da njihova kuja ima potomstvo ili ne. Tu se sad radi uglavnom o kujama mešanih rasa, znači kada vlasnici ne žele da kuja ima potomstvo i onda je naravno, ali eto, oni su pročitali da postoji mogućnost da ukoliko se ona nikada ne napari i nema ni jedno leglo, postoji mogućnost da ona oboli od težih reproduktivnih, odnosno urogenitalnih oboljenja. Međutim, to apsolutno nema nikakve veze. Ono što je jako bitno je da ukoliko ne žele da kuja ima potomstvo, treba da se steriliše i to, da čvrsto odluče i da to zaista urade. A kod kuja koje naravno su u rasi i koje vlasnici imaju želju da njihova kuja ima potomstvo, onda naravno bi trebalo da taj, ne bi trebalo, nego je podobavezno da se taj prvi estrus koji je, kažem, negde sa 7, 8, 9 meseci do godinu dana kada prvi put ulazi u estrus, bi trebalo da se preskoči i da naravno pri sledećem teranju, zavisnosti naravno od starosne dobi kada je taj prvi estrus nastupio, bi trebalo naravno da se kuja i napari. A tu ima i neki testova? Imamo testove, test koji naravno proveravamo putem krvi, test na progesteron, na nivo progesterona u krvi, koji će nam sam pokazati kada je zapravo pravo vreme, odnosno kada je nastupila ovulacija i kada je kuja spremna za parenje. Mi to naravno predlažemo vlasnicima kuja da urade, pogotovo kod onih parenja koja su dosta duga, da kažem. Znači, nekada se to smatralo da treba kuju voditi na parenje između 9. i 12. dana od početka vaginalnog krvarenja. Onog momenta kad smo mi primetili krvarenje, onda vlasnici počinju da vode kuje već od 9. dana krv. Međutim, kažem, taj period se pomerio, mi čak imamo uspešna parenja negde 25. dana od momenta i samog početka krvarenja. Sada ne bi vlasnik odvodio kuju na parenje od tog 9. dana, pa evo, eventualno negde 20. dana, što je sad uporan i dug proces, jel? Onda je potrebno uraditi test na progesteron, kaže, vadi se krv, putem krvi se uradi i vidimo naravno nivo progesterona u krvi i na osnovu tog nivoa progesterona prosto postoje vrednosti koje su prosto te vrednosti koje nam ukazuju da je kuja spremna ili nije spremna za parenje. Znači, prosto izbegavamo taj period konstantnog, da ja kažem, odvođenja kuja i naravno prosto maltretiranja kako vlasnika, tako i samih životinja. Dobro, to smo rekli da važi samo za one vlasnike koji hoće da se bave reprodukcijom, za vlasnike odgajivačnica. A za obične vlasnike, tako da kažem uslovno rečeno obične, kako oni zapravo mogu, a da neće da sterilišu kuju, da li onda da je zatvaraju ili ne zatvaraju, koliko kuja trpi vezano za to? Pa pazite, ona kada uđe u estrus, odnosno kada je počelo vaginalno krvarenje, ona prosto je u nekoj drugoj fazi. Ja mislim, ako mentalno, da li ima izmenu svesti? Upravo to. Znači, kod njih se dešava neko drugo stanje. Stanje svesti, stanje hormonalnog balansa, odnosno disbalansa, ili prosto su, naravno, promena ponašanja same kuje. Tako da, moment zatvaranja kuje je poprilično stresan po nju samu i naravno da može da izazove i neke kontraefekte od onih koji bismo mi želili, pa štiteći samu kuju od naravno neželjenog parenja, a pravimo neki drugi problem, odnosno uvođenje same kuje u depresivna stanja. Ono što je jako bitno tu jeste da naravno postoji takozvana hormonalna sterilizacija kuja, kada se naravno daje injekciono neki od preparata koji će, ukoliko i dođe do parenja same kuje, prosto onemogućiti stvaranje, odnosno oplođenje. O čemu to? Ja sam prosto pristalica, odnosno ne podržavam hormonalnu stimulaciju protivnik u potpunosti. Znači, ne ostavljam ni onaj 1% da to može da se uradi, znači, nipošto hormonalna sterilizacija. Zašto? Zato što mi direktno utičemo na hormonalni
disbalans. Trajno. Trajno. I on, naravno, može da se daje na svaki 6 meseci kada bismo mi otprilike trebali da očekujemo ulazak kuje u estrus, odnosno to vaginalno krvarenje. Znači, mi damo sad, pa onda ponovimo za 6 meseci, ni ne dozvoljavamo kuji da zapravo ona uđe u fazu estrusa. Šta mi zapravo radimo? Bombardujemo hormonalni status same životinje i na taj način pravimo haotično stanje same materice i samih jajnika, koji naravno vrlo lako, pogotovo danas, kada se mi srećemo sa tim stanjima svakodnevno, dobijamo jednu ozbiljnu sliku bolesne životinje, u smislu da vrlo česta stanja koja mogu da se izazovu hormonalnom sterilizacijom, jeste piometra na prvom mestu, odnosno gnojna upala materice i naravno karcinomi materice i jajnika. Vrlo često mi danas zaista imamo u praksi jako puno takvih slučajeva koje su ne sad hormonalno sterilisane, nego su prosto nekada pre 2-3 godine se radila hormonalna sterilizacija negde i dolaze nam takve kuje sa problemom vrlo često karcinoma jajnika i materice. Znači, kako bismo izbjegli taj problem, problem zatvaranja, odnosno momenat zatvaranja kuje, postoje naravno gaćice koje se stavljaju kujama u predeo vaginalne regije i na taj način ćemo sprečiti bliži kontakt mužjaka i ženke. Strogo voditi računa i naravno ne zatvaramo ih, ali ako nemamo drugih mogućnosti, a ne želimo da napravimo kuju, onda treba da razmislimo da li je naša želja da ona nikada nema potomstvo, onda je obavezno pribegavati sterilizaciji, ali sterilizaciji ovariohisterektomije, odnosno hiruškoj intervenciji sa uklanjanjem, potpunim uklanjanjem materice i oba jajnika i oba materična roga, ili ukoliko žele da ona ima potomstvo, onda postoje naravno te gaćice i strogo voditi računa pri izvođenju ljubimca van doma, da naravno povedu računa, jer mužjaci izuzetno osete kuju koja je u teranju. Ona naravno je, što ja kažem, dopustive prirode, odnosno pušta mužjake u svoju blizinu, u svoj krug, i na taj način će ona dozvoliti, neminovno dozvoliti parenje. Onog momenta kada je parenje nastupilo, mi tu ne možemo više ništa uraditi. Kada si već spomenuo mužjake, kažu da mužjaci čak i na kilometar i dva mogu da osete ženku koja je u estrusu. Koliko njima to nešto menja svest? Da li kod mužjaka postoje faze, kao što smo rekli, da postoje kod ženki estrus, ili mužjak je stimulisan onog trenutka kada oseti kuju u estrusu? Mužjak stimulisan onog momenta kada oseti da je kuja u blizini, a ona je naravno u estrusu, odnosno momenat je ovulacije, oni osete momenat kada je ona zapravo spremna za parenje. Ono što je jako bitno jeste, recimo, da nama dođu vlasnici mužjaka i kažu, ja, ima promenu ponašanja, zavija noću, ali eto, to se nije dešavalo pre 2, 3, 4 meseca, a sad zavija uznemireni u boksu i tako. Ono prvo što ćemo mi postaviti pitanje jeste da li ima neka kuja u komšiluku koja je u teranju, u estrusu, i koja naravno prosto privlači mužjaka. I naravno dođemo do konstatacije da zaista postoji, ali ne mora ona biti u tom bližem okruženju. Zaista je do kilometar osete mužjaci da postoji kuja neka koja je spremna za parenje. Prosto je to priroda i... A kastracija? Naravno. Ono, ukoliko oni sad se opet vraćamo na priču kao i sa sterilizacijom, isto tako i sa kastracijom, da, jer su naravno, kako kuje sklone karcinomima, tako su i mužjaci skloni karcinomu testisa, prosto bi bilo dobro... Ja se izvinjavam, karcinom testisa se može razviti ukoliko se pas ne pari? Pa nije klinički dokazano, ali prosto postoji verovatnoća da naravno će se i tad moći desiti. Ali da bi se promenio, naravno, u tim fazama kada osete kuju i njima se menja
hormonalni status i njima se menja i raspoloženje i naravno da imamo i tu faze, ali kod njih ne faze depresije, kod njih imamo faze neke ekstra euforije, tako je, koje opet može štetno da deluje na samog mužjaka. Pa ukoliko to ne želimo i ne želimo da ga držimo za reprodukciju i da ima potomstvo, moj savjet je kastracija. Ali to je bezbolna intervencija, rutinska? Pa sve su to bezbolne intervencije, jer se radi u opštoj anesteziji. Naravno da je intervencija, čim je intervencija, čim je hirurška intervencija, znači da je prosto osetna bol nakon same intervencije. Oni tog dana kada se uradi ova sama intervencija dobijaju analgetike, tako da tog dana nema bola. A onda, naravno, kasnije je vrlo brzo poravak. Oni su već drugog, trećeg dana potpuno u redu i, naravno, da nema bojazni. Apsolutno, apelujem na vlasnike da nemaju strah od takvog tipa intervencija. Zašto? Zato što ćemo prosto njima produžiti život, život ćemo im učiniti kvalitetnijim, jer nećemo imati tih hormonalnih disbalansa i, naravno, nećemo imati mogućnosti za vrlo česta oboljenja, danas vrlo često oboljenje kod kuja su, naravno, ti karcinomi jajnike i matrice mužjaka te prirode, tako da ćemo eliminisati mogućnost nastanka tih tako teških oboljenja, a samim tim je jedino negativna stvar jedne i druge strane, odnosno jedne i druge operacije, da li je to bila kastracija ili ovarih histerektomija, jeste sklonost ka gojaznošću. Tu posebnu pažnju treba da obratimo nakon operacije. Ja to moram reći, znači da postoji i to je jedina negativna strana. E sad, kad već smo ih pri kraju priče i objedinili zajedno istom nekom opasnošću kojoj su oni skloni, pa da kažemo koliko je vremena nakon intervencije i kod kuja i kod mužjaka potrebno da se hormoni dovedu u neki balans, da li će kuja još neko vreme lučiti hormone, a pas osjećati? Tako je, kod mužjaka otprilike negde mesec, mesec i po dana da se izgubi naravno nagon i naravno taj višak testosterona koji je bio prisutan pre same intervencije i kod kuja otprilike tako, mislim, do momenta sledećeg estrusa kada bi on trebao da bude, jel, negde 6 meseci, otprilike se tu hormoni izbalansiraju i na taj način smo mi završili sa nekim ljudima je to zaista agonija i naravno da prosto se tu sve završava. Kažem, jedino na čega treba vlasnici da obrate pažnju jeste sklonost ka gojaznošću, ali to sa njihovim veterinarima mogu vrlo lepo da reše i da dođu do najbolje mogućeg rešenja. To je specijalizowana hrana, tako je i naravno ono što je isto bitno jeste razgovor sa izabranim veterinarom šta bi bilo najbolje za njihovog psa.